Ja otvaram ovo, sam sve. Ne. Mi se napiti nećemo da. Da. Ajde, Ej. prvo što bi mi bilo bolje da je ladnije, ali iz frižidera smo možda dobiti. Da, to je Amstel. Oni su krivi što nam izdali ladnije pivo. Evo, dvojica, da se vidi. Da se rukuju. To smo ti i ja sada. Evo, reklama, odmah reklama za Amstel, nas zovite. Amstel vam smo zvali. Plus reklamiramo, očekujemo sponzorisanje. Znači ti pušiš Ne. dok piješ samo ili... Dobar. Evo daj. Pa ne, meni se sviđa. Meni se čini kao da su Amstel popravili malo, dugo pa nisam pio baš. Nisam očekivao da će mi se svidjeti, a sviđa mi se. Pa da ga stavimo u sredinu do početka, mora da imamo neki... Pa daj u sredinu za svaki slučaj pa ćemo da prepravimo posle. Evo znamo, dođe na pamet kako je. Zdaj ne znam, ne treba znati. Napijemo. Prvi put pravamo. Prvi put pijem alkohol. Brate, vidi koji sam bacao si prvi. Malo. A, sam lukami. Meni je gore od Amstela. Mislim, toliko puta sam napio da... Da, meni je ovo... Mislim, ne pijem ni Isto, ali gore mi to da. Koliko mi sa Amstel, brate, jer smo popili ceo Amstel. Da li je moguće da mi Amstel bolje od vam premiuma? Ovo je lao kao da mi izgubio ukus ceo. Vodeno, to vodu da pijem. Isto. A Amsterdam. Jes. Da, već. Stavi ispod Amstela. Ali Blanc, brate, opet Blanc, on ima... naranđu je, ne znam. No, nemoj da otkrivaš sada. Da, Stavimo da, sve u... Ova premium razočarenje godine, brate. Znači, lave ušao si u 2024. sa lošim kvalitetom. To nije stvarno da ti se desi. Ne želimo tvoju reklamu, ne javlja nam se. To neka pljuni. To. Sad ti biraš. Ali već znam gdje što stoji. Ne veze, brate, to, nataraj rukom. Nisam namjerno, znam li nisam namjerno. Ajde. A prižadi od To toga. znam. Čekaj, kako oni rade, ono make-up kad, brate, uzmemo ovo za make-up? Pa ne radi sigurno s pivom, nikad. Pa je to. Ovo da fokusira. Znači, ovo pivo je u Bibliji da beda žena poput naravno. Ne znam, mogu me tera od pivo da pijem. Ko je? Ovako. A šta je to problem? Kako je lep zvuk, brate. A ne, znaš šta je fora? Što sad mešamo ukus te neke pomoranđe, nečega, To što tog koristimo isto nekog čašu. citrusnog voća, a posle opet nastavljamo da pijemo obično pivo, brate. Proći tebi, tipo. Kulturno, brate, tako, kulturno. Ispiramo čaše, jebi ga, ne možemo da ustajemo svaki put. Ne možeš to ti koja pišeš u more, ne možeš ti to koja Bravo, komšu kolega, odlično porađenje. Viš kako mutno, bre. A ko ja kad Stvarno pišem, kad bada. kad mi otkažu bubrezi ovako. Ko kad nosim mokraću na pregrad, bre. Da. Urina kultura. Ovo je jedino pivo, ima ono jelen fresh, kurčevi, pavčevi. Ovo je jedino pivo koje isto tako miriše, ali je 10 puta bolje ukusa nego ta sranja. Mislim, ovo je najbolje pivo s ukusom, bolje. Najbolje pivo s ukusom. Ne znam, ako lupam sad da smo uzeli pivo s ukusima, da rangiramo pivo s ukusima, Blanc bi definitivno bio na prvom mjestu. Pa ja bih ga stavio između Lava i Amstela. Zato što bolje mi je, trenutno mi je bolje od Lava, a nije mi bolje od Amstela ako pričamo o čistom pivu. Da. Ajde stavi između Lava i Amstela, znači stavljamo ocenu dobru. Opa! Vidi to Silver, bato. Mi proizvodimo sljedeće reklama, mi bacamo reklamu da sljedeće izlazi gost, brate. To je nije. Svet ga pije, brate, mi ćemo reklamu. To je za alkoholni hajnik. Čekaj, a što nas pređe, brate? Jer ti ovo izgleda kao bez alkoholnih hajnika. A ovo, brate, posle ovog Blanka, malo će mi biti jedna hajnika. Očekujem mnogo dobro. Brati, ja očekujemo da... A vidi, Ako mi ne ošori. Čekaj. Toplo je, to je jedino što je, brate... Nije toplo, ali... Pa nije toplo, ali nismo, ovo je jedino koje nismo iz frižidera uzeli, a nema u frižideru. Znači nije naša greška, brate. Ja sam ga izvukao sam ga, brate. Ima manje. Nema dalje. Brate, dobro je pa je dobro. Nije, brate, jebik. Pa ja druške. Čekaj, skinu ovaj. Mi možda mislimo da je odlično, jer je to iluzija u našoj glavi. A realno gledano, koje će nam pivo od svih ovih ovdje biti bolje nego Heineken trenutno sada? Ajde da vidimo, na treće mjesto ga stavimo na odlično, ali na treće mjesto za sad.
Pa ćemo ga premestimo, nije pravno da ga premestimo ako se razočaramo u druge. Stavi ću ga na sredinu svoje. Zagreti se jednom, druže, donene mi 100 eura. Pa ću... Druže, kad budeš poslala labuda, mi ćemo da se zagradimo. Kilo ću se gol za 150. Druže, ja ću za 50 eura da skinem go. A ne znam ti bio. Nisam rekao. Baš mi si pio za staro prodavca. Pa ja lepo nosim majicu kulturno, brate, ko gospodin. Ti tu ubijem džamo, brate. Kako ja sad mogu da nosim majicu, ti nosiš bižan, ja ne mogu tako. Ja bi limenku stavio na odličan, a ćemo sad da vidimo ukus. Evo, u startu mogu da kažem da bi ga stavio na vrlo dobro. Puni mi ukus i od brati Amstela i od lava, brate, puni mi. Ne znam, ovdje ovo pio Jedino što su ga sjebali je što je gorko mnogo. Pa ja bih stavio da vrlo dobro, ja. Volio bi da te ne voli, ako odeš da... Pa nemoj da ih obaraš. Bavarija je dobra, sećam se da sam prošli put probao. Tepšer skup kraj. Ovo je reč. Nova reč. Nova reč, Bavar. Ništa, ljudi, idemo sad Bavariju. Sip, bakari, don't stop the party. Opa, gle, a stvarno sam sipač, najbolji je. Najbolje je sebi sipak, a ostali me jebi ga. I sad, druže moj ljubavni, pozdrav joj odnesi mojoj i ti. Evo Bavariju, dobro. Ajmo probam Bavariju. Da ne zaboravimo da upisujemo tu, gdje smo se opisali. Vidi, gledajte ljudi, ali je pivo laganica se pije, realno. Možda popiješ 20 piva i ništa. Ja bih stavio prvo vrlo dobro, za sad. Znam da je ovo. Pa navrlo. Da vidimo kakav je Bavarija Bafos. Ovdje izgleda da skoro ko vodu da pijem. Nije horko. Više mi je kao vodu da Ima pijem. više ukus kolada. Ovdje je najbitnija muzika, brate, u cijeloj priči, brate. Laš. Sipi. Sipi taj A ja Pepsi. jedan put da sipam. Pravimo Laško, čekaj, Da ja se borim da je novo pivo, meni sve isto izgleda. Postala mi... Jebote, Laško nije loše, brate. Ovo je... Opet samo da je radnije, brate. Jedino to problem. Da ga i držimo Što u smo sobi. zajebali, brate, da držimo sve u sobi. Ba na vodena stoji ono. A pivo, računajući na proizvodnju 1951. je odlično. Vodena? A brate, ja bi stavio na dovoljno, ovo bi stavio, brate, na dobro. To je ponovno dižu. Ja. Merak, nije namešteno, brate. Ova se meni smeje, ali ne ja njoj. Mirisa. Gaziranje. On nema neki ukus. Gazirani samo i to je to. Merak je zlatna sredina. Kao za njim pivo. To vrati meni je dobra biriska. Meni bira tamo. Ja u zadnje vreme biru ovaj. Biramo rekao uglavnom pivo. Da sam krenuo sad od početka večeri. Klopno da sam birao, dobio ovo. Dobro, moguće da bira prehraniti. Ovdje red, dobro pivo. Evo maj. Oružje, ja sam Da. Meksikon, brate, ja sam Iz Meksika. ja sam kako se zove, bre, iz Transformersa, brate. Kako se zove iz Transformersa, najjače, bre. To si rekao, Meksikon. Oni su tako nešto, brate. Meksikon, nije Meksikon. Kako se zove iz Transformersa, brate? Kako se zove, evo? Decepticon. Decepticon. Je to? A? Ja sam Decepticon, brate. Ja sam Meksikon. Joj, to se zove onaj iz... Što se evo samo sklopio piste. Valentino. Tamo Zraković Valentino bilo na trovu. Tepšer skup kraj.